I kao da dobrošim najnoviji vlog. Danas još jedan dosadan utorak. Sad sam bio nešto da rešim nešto za posao. Ma skoliko da prodajem kupi sebi žvake. Ako ponoviš sve što ja uradim, dobiješ 100 eura. On si doko David Dobrik. Ja ovo popijem. Ajde, ajde. Dajim da stojam sigurno. Gari, ništa od 100 evra. Moja čaša je voda. Pogledajte ljudi koliko ovo, mislim, strašno izgleda. Pogledajte nebo ljudi. U žedniku izgora internet eksplodirao, router eksplodirao, svaki u sobi. Znaš šta ovo znači, goc? Epic trčanje po kiši. Gledaj to, curi reka, bukvalno reka ide. U životu nisam vidio jaču kišu. Oj joj, ljudi, šta je ovo? Gledajte ovo, uvijek se ne vidio vode, gledaj. Ne, zaboravio sam ključeve. Ne znam da se vidi koliko pada kiša. Znači, pogledajte kako voda curi. Reka. Ok, morao sam malo zapinio. Gledajte, ovaj odvod za kišu, kako pada voda. Sad ću malo stuširam. Bukvalno je reka. I kad je dobrošim najnovi vlog. Danas još jedan dosadan utorak. Sad sam bio nešto da rešim nešto za posao. Znam skoliko da prodajem kupi sebi žvake. Opušteno je, ne znam da li me čujete. Pokušavam neki novi mikrofon. Ovo opušten dan, jede mi se sladoled. Onako, malo je vruće pa mi se jede sladoled. Takođe je reka u sred grada. Ne mogu da verujem, moram čekam zeleno. Ajde crveno, molim te, pokisnuću čoveče. Ajde. Zeleno. Hvala. O, još jedno zelo. Maša mi ljudi iz kola. Ali imao sam sreće, realno. Evo, uhvatio sam dva zelena. A, ne, opet moram čekat. Ne znam što mi šišti upadaju u oči. Takođe mi kiša upada u oči i ne mogu da gledam, boli me glava. Da vam uhvatim gradski do kuće. A ne. Sad me svi gledaju autobus, kao gledaju gde je bila, čekam zeleno. Nijedan auto ne prolazi. Ali ne, poštujemo saobraćaj. E, hvala lepo. Ovo ti ljudi, ovo reka bukvalo. Zanimljivo je, kako me loše nije hladno. Dok me pukla adrenalin, da mi čak ni malo nije hladno. Osjećam se opušteno dok šetam do zgrade. Znači, ne mogu biti mokri, tako ne vidim razlog zašto bi sad ja morao da žurim. Realno razumeš što je to. Ne, kladili su mi se šiške. Razočarao se sama majke. Štet stvarno. A tako lijepo vrijeme, što fino pirka vetar. Ako pirka, fino vetar.
Lijepo sunce, ako iz oblaka se sakrilo. Kako je vlažnost vazduha? Mislim da je oko 98%. Prilično je vlažno. Mislim, nema vazduha, samo je vlaga, voda. Znači, je samo voda. Zaronio si, ja. Bukvalno da sam škrge koristio, ono. Piški mi se. Razmišljam se sam da pustim. Ako niko neće ne skontiti. Sada ja sam mokar. Slušaj. Ajoj, ovo moram isto da nosim u kupatilo. Ja ovo što je mokro, ono koga ja pravim prank. Ne, duplo čarapa gang, mokra čarapa. E, ali nisam sedao na podu. Nema ladnog betona, ljudi tu nemojte zaboraviti. Kiša, okej, ako pokisne šala. Ako namjerno sedneš na ladan beton, to je sve normalno. Isedim vodu samo iz čarape. Šta mi še, mokra majica? Ajoj. Ajde, dajem sad suve stvari. Aj, ovdje, ja čekam sam trenutku da skinem odavde. Dobro, dobro. Prašila si konju jedan ceo WC. Sad idemo ovako napolje. Napolje besplatno, tu što samo vučem gaći. Šta da misliš o tome da prestaneš? A lijepo za uvodni klip. Šta ti sam misli s komšijem? Pa nemoj to raditi, tušili se ovdje. Besplatan tuš napolje. Trošim vodu bez veze. Nije mi niko ovako prank, ovo ne ja sam ti. Jesi očekivao? Inče se treba sad snimam strike. Uglavnom treba doći pre pola sata. Ništa trike kažeš. Ej, brate, ćemo snimljati, gdje si ti? U deci ćemo se vidimo, ti viš kako je vrijeme. Pićemo napolju basket, na? Ti nisi normalno. Uraz, ja bio sad napolju, trčao. Ti nisi normalno. Ja ti predlažem triki. Šta? Igram basket po najvećoj luji ikad u BG-u. Naslov klipa. Ja ću dođeti, budem kamerman ako ti treba. Pa ne, ja znam, ima snimak nekih budala što su igrali basket u kolove. I? A pazi, to je ono tamo u Floridi, ono gdje je bukvalno su tornadi i ostala sranja. Veruj mi, ovdje isto ludnica, napolju, znači ja, reka, ne vidi se put. Hoćemo biti onda još jedne budale? Pa što da ne, ali ne sad, ti nisi normalan. Ključ je ovo tamo. E, ovo je tamna strana, prankova. Biće super. Goco, jesi spremna? Da. Vraćam se u osnovnu školu. Ja sam iste visine. Bilijari mi. A bilo mi dobro malo da igramo mi, jel? Da. Bili smo u jednoj osnovnoj školi, bili smo gosti u emisiji. Koncept emisije bio jednostavan. Odgovarali smo neka pitanja od klinaca i od voditelja. I sve je bilo super. Nego sam ja htio da izvučem poentu iz cijelog tog iskustva. Čak mislim da je bitno i za starije. I bitni za starije koji možda imaju ili mlađeg brata ili sutra će imati decu, šta ja znam, mislim da je ova priča bitna. Tema je popularnost. Pričao sam o ovome. Ispada da je popularnost osobina. Stavit ću taj klip u opisu, čisto tu sam pričao generalno o cijeloj popularnosti, sad želim samo pričam o mladima i popularnosti. Ja kad sam bio klinac, meni je, neću sad da kažem da sam ja kao ono idealizovao astronaute ili doktore. Meni je bio cool 50 cent, ali mi je bio cool zato što ne znam, bio imao dobru muziku i dan danas mislim da imao dobru muziku. Spotovi su bili ono cool, epski, šta ja znam. Snimao je s Eminema sam isto volao. Ono kao imali su kao neku tu kao muzičku sposobnost koju sam eto ja gotivio, volao sam njihovu muziku. Međutim, današnji klinici se puno fokusiraju na popularnost, ali samo popularnost. Bilo je dosta pitanja kao ono popularnost, kako biti popularan, kako je to kad si popularan. I za to mislim da su krive socijalne mreže, jer je ta popularnost nekako izmerljiva. Koliko ima lajkova, koliko ima followera. I sad je to nešto tako jako, neću da kažem upipljivo, onako kao stvarna je ta popularnost. I možeš otići na nečiji Instagram, iako on ima više followera, on je automatski bolji od tebe, what? Znači, teo sam pričam o tome da popularnost, mislim to vjerojatno svi znaju ili trebali da znaju da popularnost ne znači ništa. Imate puno ljudi koji su popularni samo zato što su popularni. I ne pitaš se zašto su oni popularni? Pa... Može biti popularan na milion načina. I postoje bolji način i postoje lošiji.
Ne kažem da sam ja sad kao neki zlatni primjer, realno mi smo radili milijon gluposti koje su to privukli pažnju ljudi. Mnogo je bolje biti popularan zbog dobrih stvari nego da budete popularni samo zbog popularnosti. I ne onika mi mlade priđe i kažu mi, ja osjećam imam YouTube kanal, imam 500 subscribera. Iako čekam i kao... I? Mnogo uzbiljivije da kaš, Sića imam YouTube kanal, snimam, ne znam, volim da igram igrice pa snimam o tome. Sića imam YouTube kanal, snimam o svom životu na selu, o svom životu u gradu, snimam o tome kako hoće budem najbolji streličar sa Luki Strelom. Kao delim svoju priču, imam neku svrhu, imam nešto, a ne samo imam subscribere. Ako, samo jednu stvar zapamtite. Nije bitno koliko ste popularni, bitno je zašto ste popularni. Znači, nečijih 10.000 subscribera vredi milion puta više nego tuđih 10 miliona. Molim vas, zapamtite to. Ako ćete toliko želiti da budete popularni. Ako ne želite, skipujte ovaj deo.